Ej, super ti ide. Većina ljudi ne izdrži baš dugo. Mislim, znaš, obično rade nešto drugo do sada. Ne impliciram na to da su umrli. Nisam na to mislio. Uglavnom, bolje da te ne zadržavam puno. Večeras kreće pravi izazov. Ej, slušaj, imao sam ideju. U slučaju da te uhvate i želiš da izbegneš da te strpaju u Freddyjevo odelo, probaj da se praviš mrtav. Znaš, omlitavi se. Onda postoji šansa da, možda pomisli da si zapravo samo prazan kostim. Ali opet, ako pomisli da si prazan kostim, možda pokušaju da strpaju metalnog endoskeleta u tebe. Živo mi interesuje kako bi to prošlo. Da, batavi to, nema veze. Bolje da te ne uhvate uopšte. Okej, neću da te zadržavam više. Čujemo se uskoro.